Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, vi gledate emisiju Otvoreni ekran. I večeras ćemo u ovoj emisiji govoriti o tome kako svi mi i na koji način možemo da pomognemo deci, a pre svega deci koje su bolesne, deci koje su obolela od karcinoma. Za nekoliko dana ili nedelja u Novom Sadu će se dešavati nešto jako dobro, nešto jako lepo. Dakle, svi ćemo mi, Novosađani, moći da popijemo humanitarnu kafu, a novac prikupljen od te kafe koju ćemo mi tog dana popiti biće namenjen lečenju dece obolele od karcinoma. Dakle, u ovoj akciji učestvuje nekoliko udruženja, a večeras ovde sa nama su gospodin Stefan Nikolić iz udruženja Dobro delo, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. I gospođa Tanja Medved iz udruženja ugostitelja Novog Sada, dobroveče. Dobroveče, Miro. Hajte da odmah kažemo na samom početku, da ćemo to više puta ponoviti, jer neki gledaoci se i kasnije uključe, a čini mi se da večeras ima i tenis. Tako da hajte na samom početku da kažemo šta će se to zapravo dešavati u Novom Sadu. Hoćete vi, izvolite. Hoću, hvala. Pa mi organizujemo kafiće u ugostiteljske objekte gde će se održavati ta humanitarna kafa i cilj je da se tog dana određenog u svim tim lokalima drži humanitarna kafa gde je kompletan iznos popijenih kafa ide za decu obolelo od raka. Znači ugostitelji se odriču tog iznosa i mi to usmeravamo za nacionalno udruženje roditelja obolelo od raka. I to se pokazalo u Vršcu, pošto sam ja iz Vršca, pokazalo kao veoma efikasan mehanizam. Ja volim da kažem da je to najefikasniji humanitarni mehanizam, zato što stvarno ima jako veliki potencijal. Znači, to je već u Vršcu se dešavalo? Prvi put sada ili već imate neko iskustvo? Dešavalo se 6 puta u Vršcu, od toga su poslednja 2 bila na nivou grada. Vršac je dosta mali grad, prva humanitarna kafa na nivou grada bila je održana 15. februara ove godine. 15. februara je svetski dan dece obolele od raka i tada se u 40 gradova zvanično su se skupljala sredstva i Vršac je bio drugi baš zbog tih humanitarnih kafa što smo organizovali i ugostili, zato što se uglavnom skuplja prilog na trgovima i to je jedini vid skupljanja priloga. Sad mi smo organizovali na trgu i organizovali smo u 10 kafića tada. U Vršcu? Da, mogu da znesem cifre ako je zanimljivo ili ne. Kako da ne, izvolite, da. Pa da, Beograd je tada skupio, ja mislim, 180.000, Vršac je skupio 133.500 tada. A koliki je Beograd, a koliki je Vršac, da. To, a isto bitno da kažem da smo sledeće organizovali 8. juna ove godine, bez ikakvog povoda, i tada smo skupili 202.000. Svaka čast. Hvala. Da, da. Kako su to ugostitelji novosadski prepoznali i na koji način ste vi uopšte došli u kontakt sa njima? Jasno. Imali smo jedan sastanak u Upravni odbor udruženja ugostitelja u punom sastavu sa predstavnicima udruženja roditelja dece obolele od raka, NURDOR, i sa Stefanom ispred njegovog udruženja Dobro delo, koji, koliko smo svi uspjeli da razumemo, je mehanizam ili pomoć udruženju NURDOR da prikupi što više sredstava. Tako da smo imali jedan sastanak na kome nam je izloženo njihov način rade i mnoge informacije do kojih nismo bili upoznati, nismo znali, prosto nismo znali šta se dešava, i ako vidimo svakodnevno u moru ovom, nažalost, problema gde se skupljaju sredstva na razne načine i jako veliki broj dece oboleli kojima je potrebna pomoć. Tako da na tom sastanku nam je izložen način na koji oni rade, gde smo, pošto smo direktno vezani prodajom kafe, kafić, ugostiteljstvo i humanitarna kafa, prosto obe ručke prihvatili jer nema tu mnogo polemike. Svi smo mi velikim delom i roditelji, svi smo mi izuzetno emotivni što se tih stvari tiče, svi smo mi ljudi i želimo da pomognemo i svi smo pomagali kako je ko mogao na svoj način, organizovali u svojim lokalima kad god je bilo potrebe i puštenja poruka i skupljanja sredstava i uplaćivanja. Međutim, ovo je još jedna od akcija koju želimo da podržimo. Nekako nam se čini uniformisana u smislu humanitarna kafa da se odvija u našim lokalima i da ta sredstva prosledimo udruženju NURDOR, i mislim da je nešto što
prosto moralno moramo da dogovorimo. Dobro, datum još uvek nije određen, ali na vreme ćemo, jel tako, najaviti, naša televizija će u tome da učestvovati, tako da ćemo, ali da objasnimo, evo možete vi kako je to izgledalo u Vršcu, da li su ljudi zbunjeni kada i da li su obavešteni, na koji način, pa evo možemo sad o tome da pričamo, kako ćemo mi Novosađane da animiramo da tog dana izađu i da u kafićima, poslastičarnicama popiju tu humanitarnu kafu. Kako je to, na koji ste vi način animirali Vršćane, da u tolikom broju izađu tog dana u kafiće i da, kao što ste rekli, koliko ste to i prvi, drugi put, stvarno za svaku pohvalu, prikupili sredstva? Znate kako to funkcioniše? Mi organizujemo kompletnu najavu događaja. Svaki lokal koji učestvuje nalazi se na sajtu Šta ima. To su oni bilbori, ako ste videli po gradu, što se svi pitaju što piše Šta ima. To je sajt vašeg udruženja, je li tako? To je sajt ovog projekta. A projekta, dobro. I tu se nalaze svi ugostitelji i druga pravna lica koja učestvuje tog dana. Sad objasniću kasnije kako druga pravna lica učestvuje. E sad, generalno na tom sajtu se vidi koji su lokali uključeni, međutim mi radimo kompletnu Facebook kampanju, u svim lokalima u koji učestvuju mi donosimo plakate, obavestimo ceo grad na vreme. Na vreme. Takođe i lokalni mediji su nam jako puno pomogli, i lokalni internet portali kao i lokalna televizija. Oni nas zovu na gostovanje da mi lepo to najavimo i jednostavno svi znaju. Dobro, tu duše Vršac ipak mali grad, kao što smo rekli, da, lako je obavesti, ali i ovdje ćemo isto odraditi po tom modelu, što dosta se lično bavim i tim digitalnim marketingom i sve to, tako da sigurno će znati Novosađani kada je to tačno. Zato smo i mi vas pozvali večeras da na vreme krenemo sa obavešću. Hvala vam puno. Da, da. Tako da pretpostavljamo da ste... Mi smo već negde kao ugostitelji upoznati sa kompletnim projektom. Kao što je Stefan i sam rekao, Vršac je mali, Novi Sad je veći, ima nas puno ugostitelja i prosto je nemoguće možda realizovati sve u jednom danu. Zbog toga neće postojati jedan datum, jedan dan. Ono što je target, to je taj 15. februar, svakako da maksimalni kapacitet bude Novosađana ugostitelja koji će se odazvati tom projektu, a do tada će nas biti, ajde da kažemo, svake nedelje, svake druge nedelje, uopšte nije bitno u ovom trenutku da sada preciziramo datum, da će nas biti da ljudi kada dođu u naše lokale i kada čuju reč od konobara humanitarna kafa, da su jednostavno upoznati da taj projekat teče i da se to dešava u našem gradu i da na taj način pomažemo Nurdoru i mislim da su oni negde još, Stefan će to još bolje da pojasni sada gledalcima, udruženje koje je napravilo jako puno za decu i to je negde što i nas motiviše da urade još više i da svi mi nekim delom i mi kao gostitelji i vi kao naš gost učestvujemo jer se dotiče zaista svakog deteta. Da li se to prvi put dešava ili će se dešavati u Novom Sadu ili je već bilo? Pod ovim projektom se prvi put dešava. Ja sam malo pre rekla, znači svako od nas, mislim, ja sam roditelj 7 godina, ali sam tetka već jako dugo godina i prosto te, mislim, i ko nije roditelj, sve ono što vidimo, problematiku koja se nažalost... Tu empatiju, je li tako, prema svemu ono što se dešava pre svega deca, ali i roditeljima obole deca. Ali, nažalost, do nas, lično, svakog od nas, dolazi informacija samo ona koja je medijski propraćena, pa vi znate da nekom Stefanu, Tanji, Miri je potrebna pomoć, koliko ih ima koje ne znamo. Ovo su ljudi koji su posvetili sve svoje vreme, su svoju energiju, da objedinjuju te informacije, da dopru do svakog deteta i da nije samo da ide direktno do deteta, jer treba istaći Niš i odeljenje onkologije koje su dečije, koje su podigli i koje su premili i čime su pokrili sigurno ne jedno, nego jako veliki broj dece. Tako da, biti deo toga nečeg malog, jer mislim da smo mi svi jako mali u ovoj aparaturi našoj u kojoj živimo, a koja bi trebala da bude bolja, a nije, mislim da je to jedan lep način moralni sa naše strane, sa strane svakog od nas da učestvuje i da bude. Tako da, jesmo učestvovali na načine samo inicijativnih prikupljanja sredstava, slanja poruka, SMS poruka, platite kafu tako što ćete pošaljati poruku i tako, znači bilo je to, ali ovo, eto, možda idealna prilika da Novosađani uđu u neki ritam, u neki kontinuitet gde ćemo moći
s vremena na vreme i koliko je našim mogućnostima da i mi budemo deo pomoći tog udruženja koji zaista... Da, nekoliko puta smo spomenuli Nurdor, pa da objasnimo gledocima koji možda nisu upoznati dovoljno šta je zapravo. Tamo da se nadovežemo, to organizovano je u Novom Sadu humanitarni kafa, ali nikad nije bilo organizovano na ovaj način, po ovom mehanizmu, nego se više radilo to što kaže Tanja po SMS-u. Da, meni nešto kao da se prisjećam nečega da je bilo, da. Da, to su odradili volonteri Nordora, ne znam koliko lokala, tačno nemam tu informaciju, ali uključilo se 10 lokala, mislim sigurno. Da. I tu su bili kafe za SMS, po SMS-u su se slale, tako da to već postoje. Sad ovo je malo drugačiji mehanizam, ovdje se normalno plaća kafa, sve se na kraju dana gostitelj izvlače fiskalni isječak, vidi se tačno koliko kafa popijena, oni taj iznos dobijaju i stavljaju ugovor o donaciji. Tako da je, sad ćemo da se vratimo na funkcionisanje Nordora. Zašto s njima sarađujemo i zašto jako lako i lepo sarađivati s njima? Kao prvo, njihova transparentnost. Znači, na njihovom sajtu nordor.org, skroz dole u footeru, možete da vidite finansijski izveštaj. Oni ubacuju svaki ulaz i svaki izlaz od novca koji se uplaćuje. Tako da svaki ugostitelj koji uplati, tačno će se tamo vidjeti koliko je cifra uplaćena. Oni ne rade pojedinačne slučajeve, nego rade, oni generalno poboljšavaju uslove dece obolele od raka i oni su sad uradili jednu jako veliku stvar i svaka im čast na tome. Otvorili su novo odeljenje, hemato-onkološko odeljenje u Nišu. Ja mislim da je to odeljenje koštalo 1 milion evra i to je sav novac koji je skupljen od strane donatora i od strane ovakvih akcija. To je odeljenje dečje bolnice, možete pogledati na internetu, koje je urađeno po najvišim evropskim standardima. Tako da oni generalno na to poboljšavaju uslove djeca bolje od raka i to je jako lepo s njihove strane. Imaju tu politiku, da. Koliko su naši ugostitelji prepoznali ovu akciju, ugostitelji Novog Sada? Ne samo ovu, nego koliko su spremni, je li tako? Ovde smo svakako licem prema ljudima da ih obavestimo. Mi smo se tek, ima 2 nedelje gde smo imali ovu prezentaciju, ovaj sastanak na nivou upravnog odbora, gde smo krenuli i mi da pripremamo, širimo informacije. Mi želimo da budemo transparentni prema našim članovima u smislu da uniformišemo način kako ćemo da radimo, jer treba i da se organizujemo da to poklopimo u jedan dan ili nekoliko dana, kako god, gde je i Stefan krenuo uslovno rečeno s terenskim radom, jer želi da i on bude slika onoga što radi, iza čega stoji i da nas obilazi sve redom, tako da prepoznati dovoljno je samo reći humanitarno kafa i da su to deca obolela od raka i da će se odazvati. Nije to samo do nas, znači ovo je jedan apel i na naše građane da prosto u lokalu u kom se zateknu i čuju ili vide istaknuti ovaj projekat, da znaju o čemu se radi i da znaju da mi svi želimo s naše strane da se zajedničkim snagama udružimo i pomognemo, pa tako i oni sa onim drugim strane. Da. Vaše udruženje je dobro delo, ako i možemo i vaše udruženje, jer ono iz Vršca. Jeste. Da, ako možemo da predstavimo i vaše udruženje. Može, bit će mi drago da pričam. Da, da. Pa mi smo počeli nezvanično sa radom 2012. godine, ja i nekolicina mojih najboljih prijatelja. Hteli smo da jednostavno uradimo nešto, dižemo svest ljudima o činjenju dobrih djela. Registrovali smo se zvanično 2014. kao pravno lice da bi to mogli zvanično da obavljamo, da ne budemo više neformalna grupa građana. Sad to je sve počelo s tim nekim sitnim projektom. Meni je palo na pamet da napravimo neki predmet koji će posticati ljudi da čine neka dobra djela i da to prosleđu dalje. I nismo znali šta ćemo i setali smo se da postoje privredski zaključaj, da svako ima privredski zaključaj. I to je onako lepo krenulo, mi smo napravili te neke određene privredski zaključaje gde je pisalo i zazivamo te da učiniš dobro delo i kome se pomogne, njemu se da, pa onda on treba nekome da pomogne. E sad, to su kasnije postale ove narukvice koje su se pokazali mnogo efikasnije i mnogo delotvornije, zato što privredski su ljudi mahom zadržavali, nisu stali da proslede, zato što su onako da... I tako da podeljeno je preko 1000 nešto narukvice i čujem već jako lepe priče vezano na tu temu. Kad vidim na nekom narukvicu koga ja ne poznajem, to mi je puno mi srce. E sad, mi smo nakon toga krenuli da organizujemo razne humanitarne dešavanja. Imali smo neke žurke gde je ulaz bio omiljeni slatkiš i to smo radili za domove za nezbrinutu decu. Imamo 13 domova za nezbrinutu decu u Srbiji.
Prvi do nas je u Beloj crkvi, to je najbliži, to je na 35 km od Vršca i za njih smo uglavnom usmeravali, zato što nisu to sad neka ogromna sredstva koje mi možemo da podelimo na svih 13 domova. Ja se nadam kasnije da će ova kafa kada zaživi na nivou cele Srbije, onda ćemo moći uporedo da pomažemo i deci obolele od raka i nezbrinutoj deci. Po mom mišljenju, to je, za te dve grupe dece najviše treba pomoć. Da, da. Da, tako da, eto je tako počelo. Onda smo u jednom lokalu, ja sam pričao s gazdom, rekao sam mu šta radimo, čime se bavimo. I on je rekao da bi hteo da donira kafe, na primjer, tog celog dana. I onda smo u tom lokalu 4 puta za redom organizovali. Četvrta je bila baš za Nurdor, koja se pokazala odlično. I onda sam, kad smo videli te rezultate, onda sam ja rekao tom jednom prijatelju, da to proširimo na nivou grada, ono sigurno ima još kafića koji će želiti da učestvuju. I pokazalo se izvanredno. Baš. E sad, htio bih da se vratim ono što sam rekao, da učestvuje i druga pravna lica. Da, to sam ja htjela da vas pitam, ko sve učestvuje? Dakle, učestvuju osim Nurdora, je li tako, vaše organizacije, da. Ugostitelja? Pa učestvuju sva pravna lica koja tog dana žele da doniraju. Prva ta grupna humanitarna kafa, to su davali samo kafići, a za drugu su počeli samo inicijativno da se javljaju stovarišta građevinskog materijala, kiosci brze hrane, čak to je jako velika podrška grada, znači gradski parking servis je tog dana donirao sve parking karte, to je ljudima stizala poruka kad pošalje za parking, pisalo je današnju kartu ste donirali Nurdoru. Tako da se na taj način tog dana, kafa je nekako povod, ja kažem, to neki sinonim za prijateljstvo, za nešto opuštenje, druženje. Da izađemo na kaficu, da se nađemo na kafi. Meni je jako drago što su druga pravna lica prepoznala to i rekli su ono u fazonu kao, ajde, hoćemo i mi nešto da doniramo i oni uplate 5, 10, 15, 20 hiljada koliko može, tako da zato ja smatram da je to jako efikasan mehanizam, zato što ne pokreće samo kafiće i ljude koji dolaze tu, nego jednostavno kogod hoće se uključiti, tada može tog dana donira i sve para zajedno usmeravamo Nurdoru. Da. Da li su se već pojavili bilbordi u našem gradu ili će to tek biti? Pojavili su se. Pojavili su se, tako, samo još ih nismo valjda prepoznali. Da, sad ću da mi isključim i to. Ja sam bio ove godine učesnik finala Social Impact Award. To je organizacija koja u 24 zemlje nagrađuje socijalne preduzetnike za njihove ideje. U tom programu inkubacije koja traja tokom cijelog ovog leta, ja sam dobio mentora, to jest mentorku. Ona je generalni direktor Alma Quattro firme i ona je u meni u ovom projektu prepoznala potencijal i Alma Quattro je zvanično sponsor projekta što ima. Alma Quattro je firma koja se bavi spoljašnjim oglašavanjem, to jest oni imaju najveću mrežu bilborda u Srbiji. Tako da mi smo od njih dobili 40 bilborda na nivou Novog Sada, koji su tu, na njima piše šta ima i piše samo sajt www.štaima.rs. Aha, znači šta ima. Tako da, da, to je čisto ono da se uradite neka kampanja, to se kaže na engleskom, ne znam kako bi to sad preo, brand awareness, svest o brendu. Da, tako da jednostavno kad se pojavimo i kad vide naš logo, prepoznaće te billboard i povezaće celu priču. Naravno, na billboardu stoji sajt gde se može svako informisati, znači možete sad ući na www.štaima.rs i tu imate sve informacije vezano za projekat. Da. Malo pre ste vi, čini se, gospođa Medina, rekli da živimo u teškim vremenima, kažu, stalno živimo u nekim teškim vremenima, nikada izađemo iz tih teških vremena, nekako smo okupirani našim ličnim problemima, sve manje te empatije, sve manje prepoznajemo i tuđu patnju, tuđi bol, stalno mislimo da je nama možda najgore, evo tako. Pa evo, moram i jednog i drugog da pitam. Na koji način, šta je vas iniciralo uopšte da vi krenete ovako nešto? Šta je vas navod? Koji je vaš motiv bio? Mislim da ako meni direktno postavljate pitanje, znači ja sam uvek nekako bila da tip koji će da pomogne kome god i moja pređašnja karijera me je tako naučila sportska, ali kada su ovakve stvari u pitanju ne možeš da budeš. Mislim, ja i sad se ježim, videla sam puno puta kad sam ja slala SMS poruke, vidjela sam na bilbordima nekog Stefana, neko dete i uvijek sam slala, mislim, to su nekako stvari koje za ovo dete koje je otišlo u Barcelonu lečenje pa preminulo i koliko ih je preminulo, znači to su neke stvari koje ne mogu, ja ne znam, to samo može čoveka bez emocije da ne dotakne. Ali ono, da se vratim, da ima puno slučajeva za koje nismo informisani i kako ti možeš još više da doprineseš, treba ti
prosto postoje ljudi koji se time bave i koji dolaze do tih informacija i tačno imaju, ciljaju gde je potrebno, šta je potrebno. Mnogi od njih su roditelji, deca obolele od raka. U udruženju NURDOR su pre svega roditelji. I u toj su problematici. Moj problem, da li sam prodala 100 kafa ili 50 kafa, mislim, ja imam i svojih, naravno, i koji svi mi ugostitelji i roditelji smo i svojih problema sa svojim decom i prosto ne mogu da se mere. I uvek svi mi krenemo od onog samo da je zdravlja. Samo da smo svi zdravi i problema. Sve će ovo proći, samo da mi budemo zdravi, da naše deca pre svega. Ja bih samo voljela da možemo da dođemo u momenta da i kada obolimo, da smo sigurni da ćemo barem imati mogućnost da se lečimo. Da. I to je negde što me negde kao čoveka, građanina ove države, možda i boli više nego bilo šta drugo, jer ljudsko telo je takvo kakvo je i nailazimo na raznorazne probleme i predviđene i predviđene i dešava nam se nešto da nikad nismo imali nikakve probleme i sutra nam sastavi nešto i pogotovo vremena u kojima živimo, ali eto, ako možemo na neki način da možda ne u ovom trenutku i na ovom humanitarnom kafom, ali nekom svešću, da nekim malim doprinosom svaki od nas možemo da dovedemo ili promenimo državu, svest političara ili koga već treba da promenimo, da investicije treba da idu na te adrese, a ne na ovaj način, daleko od toga i da smo uređeni i sve i opet bi trebali da pomognemo i sa nekom porukom ili sa kafom, možda to ne želim da poredim, da sve funkcioniš u zemlji, da ne bi trebali da pomožemo, daleko od toga. Ali situacija je takva kakva jeste i ovo su jedni od momenta gde svi treba da budemo svako malo, može nekome da bude jako veliko. Neko može da duđe sam ili možda sa kako si prepoznao, da. A neko možda pozove i komšije ovo tako, na kafu. Tako da, to je negde odgovor na vaše pitanje, kako se uključiti, kako se ne uključiti. Mislim da ste, da u najavi za ovaj razgovor, da vam nije trebala ni preporuka, ni ništa za ovakvu temu, da ste i vi kao osoba sa... Naravno, i naša televizija pre svega je odmah prepoznala. Jasno, znači ovome ne može da se okrenu leđa. Kada smo čuli, mi smo odmah ove reagovali i rekli smo, evo, hoćemo večeras o tome da govorimo. Ne može da se okrenu leđa. Ne može da se zažmuri. Neka aktualna politička dešavanja. Verujte mi, i bez naočara se problem vidi jako. Jeste, ali kako, šta je vas navelo, vi ste mlad čovjek, gospodine Nikolića, šta je vas navelo da krenete da se bavite ovim zaista predivnim poslom? Pa, znate kako, ja sam ceo živo uverenje da ko dobro radi, dobro mu se vraća i isto i sa vašim. I dan danas u to verujem. I glavna misija udruženja Dobro delo je podizanje svesti o činjenju dobrih dela, zato se tako i zove. Zašto podižemo svest o dobrim delima? Zato što smatram da nivo svesti direkt utiče na kvalitet života u sredini u kojoj živimo. Znači, što je viša svest građana, bit će kvalitetniji i život ovde, tako da to je jedna stvar. Onda sam gledala na koji način ja mogu da organizujem bilo šta, da to dotakne što veći broj ljudi i da na taj način podignemo svijest velikom procentu. Tako da to su sve te neki humanitarni projekti koji, eto, kažem, da se vratim na ove narukvice, oni isto radi jako dobro svoj posao, znači ljudi jednostavno kad se nađu u situaciji da pomognu, u situaciji koje možda ne bi ni prepoznali da trebaju da pomognu i da mogu, oni sete kako imaju tu narukvicu, to je sve stvar i podsvesti s jedne strane i na taj način eto oni pomognu i onda mi tako jave što su radili i vam o tome nazad. To je jednostavno, to me nekako podstaklo, zato što znam da mogu da oformim neke mehanizme koji će da utiču na kolektivnu svest, koja je najbitnija stvar i eto, to je to. Da, ali ovaj, zaista, evo već možda ne znam koji put ću pohvaliti Vrščane i Banaćane, da su očigledno u velikom broju, Vršac je mali grad, nemojte se ljutiti, ali manji, je li tako, od Novog Sada, pa ste vi uspeli da animirate mnogo ljudi. Često mi ovde sami Novosađani znamo sami sebe da kritikujemo i da kažemo kad je neka bitna akcija, i kada se odnosi, na primjer, na vršnjačko nasilje ili na neke
kako neki kažu, ozbiljnije probleme, da se možda ne odazovemo u velikom broju, a da se možda novosađani, da su nekako sentimentalniji kada su, na primjer, kućni ljubimci ili napušteni psi. Da li je to tako? Da li vi mislite da novosađani neće prepoznati ovo? Da novosađani, možda će reći, a što bi ja sada, zašto država ne rešava taj problem, što bi ja sada morao da učestvujem u tome? Da idemo kontra, jel tako, razumete šta hoću da vas pitam? Daću vam sada dva primjera. Jedan je, moja prethodna karijera je bila sportska, reprezentativka Jugoslavije, Srbije, Crne Gore i Srbije u rukometu, ali imali smo nedavno, pretpostavljam se sećate, nedavno pre par godina, evropsko u rukometu za žene i muškarci, svetsko i tako dalje. Ja sam bila deo tih promocije i radili smo promocije po svim osnovnim školama. I zaista je bilo jako velikog odaziva, znači i na tom času rukometa, ali i odvođenju dece na utakmice, deca uzrasta osnovne škole od prvog do četvrtog, bili tu i starijih, ali rukomet koji možda nije toliko zastupljen ili popularan u Novom Sadu, ali je bilo odaziva. Znači ljudi su se odazivali, išli, prepoznavali nešto, videli itd. Škole su sarađivali smo radili smo na jednom projektu gde smo uključivali i medijske sekcije pa su obrađivali ili predstavljali zemlje, učesnice u Novom Sadu itd. I zaista se lepo reagovalo na sve to. E onda, sad kao ugostitelj imam jako veliki broj ljudi koji dolaze, prolaze i tako dalje. Susrećemo se sa raznim profilima kroz dolazak i odlazak u lokal i mnogi, kao što sam vam pomenula, akcije. Mi smo tu imali i situacije gde nam stalni gost, prijatelj već društva koje dolazi je imao neku nezgodu, nesreću, pa su se skupljala sredstva za njega, znači nije samo, pa se skupljala sredstva za raznorazne probleme i ovog tipa, kao što ste napomenuli, za SMS-ove i tako dalje. Međutim, ljudi prosto na problem odreaguju. Mislim da novosađeni, ne novosađeni, mislim da generalno svi danas imamo svoj problem i on nam je težak jer ne živimo baš u sjajnim vremenima. Fali nam, uvek nam fali nešto, uvek fali posla, para i tako dalje. Nisu sjajna vremena, ali preživimo. Ali smo spremni da kritikujemo, da. Pa to nam nekako možda da u krvi. Verovatno će biti kritika i na ovo. Ja sam se negdje kroz život naučila, mislim, sve što je dobro, za dobrim konjem se prašina diže, ali na stranu to mislim da ćemo prepoznati. Prepoznali smo mi koji smo prvi dobili informaciju, mislim da će prepoznati i ljudi, dovoljno da se odazove koliko god da se odazove, opet će značiti nešto, sigurno neće svi, neće moći. Imate jako puno slučaja gde neko prosto ne može, gde ni ne odlazi u kafu. Onda opet kad gledate neku kontradiktornost, kafići su nam puni i bašte su nam pune i mesta se uvek ima. Kao stalo se nešto žala, a kafići puni. Tako da, da, ima tu drugih, hajde sad ne ulazimo u te problematike, ima tu drugih problema sa kojim se mi ugostitelji susrećemo, ali generalno mislim da se može, da se uvek može naći prostora, vremena, sredstava, to su sredstva mala, kafe su nam u proseku 100-110 dinara, koliko god od jednog do drugog, da ne ulazimo u detalje. Mislim, svako može taj jedan dan tu jednu kafu da plati, ali da zna da je platio u te svrhe, a ja kao gazda da se odreknem tih para i prosledim je na adresu. Evo, pre nego što uključimo gledaoce, da još jednom ponovim i da kažemo šta ćemo mi zapravo sa svi zajedno, tako, i mediji u Novom Sadu, evo ja pozivam kolege moje u Novom Sadu koji možda još nisu dobili informacije ili možda nedovoljne informacije, dakle, to će se dešavati. U međuvremenu mi moramo svi da radimo, da delamo, da svako od nas preuzme neki zadatak. Vi ste spomenuli da i preko društvenih mreža, je li tako, možemo, Facebooka, Twittera, preko medija, vi po kafićima, kada nekada se u kafanama su se dobijale kad nije bilo društvenih mreža prve informacije. Dakle, šta mi sada u narednim danima treba da radimo? I da još jednom ponovimo za one koji su se kasnije uključili. Mi ćemo kao udruženje da obavestimo sve naše članove, način na koji ćemo da funkcionišemo u saradnji sa udruženjem Dobro delo, odnosno Stefanom na čelu, ugovarati koji su to datumi, njegova će biti obaveza da obavesti javnost preko socijalnih mreža, vas, medije i tako dalje, kada će se to dešavati tačno datumi da znaju da... Što biti pre 15. februara.
Da. I dešavajući su nekim etapama, jer ponavljam, jako nas je veći broj u odnosu na Vršac, pa malo je teže da uklopimo sve to u jedan dan, a target primarni je da 15.2. najveći odziv bude i ugostitelja i drugih pravnih lica, ali do tada ćemo, mislim, Stefane, već nas je 4-5 sigurnih lokala koji smo spremni maltene da odmah sutra, prek sutra, međutim želimo da ta informacija bude i lepo plasirana i stigne do svih i da na kraju krajeva iz segmenta bude, pa iz prostog razloga, ja sam bio, kad će biti opet, znači da se možda malo više angažujemo. I puno nas je ugostiteljskih objekata, ugostitelji nismo samo kafići ili restorani, puno nas je ugostiteljskih objekata koji bi sigurno želeli da učestvuju u ovome, a da sve to bude transparentno i da sve to bude uredno. U kom smislu? Ne dođete kod mene na kafe i kažete, pa ja došla na humanitarnu, ona nema kafe humanitarne. Mislim da izbjegnemo i te nesporazume. Ja to pozivam ugostitelje da se jave. Ja ću ih svakako obići, veliki broj njih sigurno, lično. Tako da to je jedan poziv za njih i naravno za Novosađane da se uključe kad bude bilo humanitarna kafa. Da, i ono što je bitno da se znaju tokovi novca, jer i tu smo tako sumnjičavi, pa je bilo tu i problema oko ove nekih drugih organizacija, gde taj novac ide, da li je sve to transparentno. Pretpostavljam da niste i spomenuli da udruženje Nurdor na njihovom sajtu sve može. To je najbitniji faktor ovog projekta, znači najbitniji faktor ovog projekta je transparentnost, gde će se na njihovom sajtu i na sajtu Dobrog dela i na sajtu što ima, naravno, moći vidjeti tačno koji ugostitelje koliko platuje. Sada postoji ta stvar gde neki ugostitelji možda ne bi želeli da budu javne, onda oni dobijaju šifru koju znaju samo oni i mi i oni znaju da su tom šifrom toliko uplatili. Kad se to sabere, taj iznos ćemo prebaciti na Urdoru i to će se sve vidjeti. I onda taj novac ide za lečenje sve dece, vi ste rekli. Nećemo, je li tako, pojedinačno, nego sve dece. Spomenuli ste bolnicu u Nišu, koja je, međutim, da li ta sredstva mogu da budu i usmerene za lečenje dece u inostranstvu ili ne? Ne znam sad tačno kako na tom dubljem nivou funkcioniše Nurdor, to bi trebao neko iz njihovog udruženja. Dobro, ja se nadam da ćemo imati prilike i njih umeđu vremenu dok se sve ovo bude dešavalo. Jesu nam oni na sastanku prezentovali kompletnu njihovu portfoliju, međutim, verujte mi, toliko je toga i ne ulaziš puno u detalje da pamtiš i sada ni ja ne mogu da vam se prisetim kompletne prezentacije, ali... Da, slobodno nastavlja, ali mislim, ta transparentnost je u stvari, njihova je iskazana na njihovom sajtu, usmeravanje, taj protokol ili proces para dolaska do njih i za nas ugostitelje, jer mi treba da uplatimo ta sredstva nekome, je kroz ugovore, jeste, kroz ugovore napravljen, jer nije ni nama cilj da samo tek tako negde pare završe, a da nisu završene tamo gde je čitav projekat iniciran, tako da i kroz te ugovore postoji kompletna transparentnost. I da se vratim na ono, znači želimo stvarno da ne sebe propagiramo, znači svi mi plivamo i dobro se držimo u našim poslovima i ovakve stvari nisu... Mislite kao da to bude neka reklama? Ne, ali ovakve stvari, mislim da smo odmah kod mene, ja volim da su stvari na svom mestu, znači on je cilj propagande ni moja, niti bilo kog drugog mog kolege, ovo je samo nešto što može da bude humano i gde kao Novosađani, jako Novosađanka i svi mi možemo da se pohvalimo da smo mi učestvovali u nekom projektu sa jako malim, ajde da kažemo, akcijama ili jako malim ulaganjima. Malo truda za veliko delo. Evo da uključimo i gledaoci, poštovani gledaoci, broj telefona na koji možete da se uključite je 021-522-733. Dakle, večeras razgovaramo o humanitarnoj kafi za decu bolelu od karcinoma. Evo, ako nešto možda još nismo rekli, pa vi možda želite da pitate, ako vam nije baš sve najjasnije, i možda neka vaša sugestija kako bi to moglo da se radi, imate dovoljno vremena da se uključite, a dok se neko ne uključi, ja bih vas pitala, vi ste volonter, je li tako, u Nurdoru, je li tako? Eto, i to bi mogli da pozovemo ove naše gledaoce, mlađe, starije, one koji možda nemaju posla,
kako se postaje volonter, ali zvoni telefon, pa ćemo ipak sačekati da, ovaj, da počinjemo, evo tako, sačekat ćemo da uključimo gledalce ili gledateljku, pa ćemo se kasnije vratiti na ovo pitanje. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Jer imamo nekoga na vezi ili ne? Da li imamo nekoga na vezi ili je prekinuta veza? Prekinuta je veza, dobro, iz režije javljaju da je prekinuta veza. Dakle, evo, kako se postaje volonter i šta zapravo volonteri rade? Udruženje NUDR, oni organizuju obuku za volontere. Na toj obuci vas upućuju koji su generalno problemi, koji procenat dece oboli od raka. Znači, moram da kažem da u Srbiji je svakog dana boli jedno dete, to je oko 300 dece godišnje, ali je stopa izlečenja 4 od 5 dece se izleči, što je znači 80% stopa izlečenja, ukoliko se na vreme ukaže pomoć i konstatuje rak. Tako da, oni nas tamo obučavaju na koji način, ako idete na odeljenje dečje bolnice, kako možete da postupate sa decom, sa roditeljima i tako. Ima tu, ja mislim da oni to organizuju jednom godišnji, dva pa godišnji, ne znam tačno. Obuku za volontere. Da, tako, to ima se, to ima na sajtu, da, i ovi svi koji su zainteresovani mogu da pogledaju na sajtu NURDR-a. Da li sada imamo nekoga na vezi? A u čemu je problem? Molim vas, tema je vrlo ozbiljna, ja bih stvarno zamolila one koji žele da se uključe, da shvate ozbiljnost ove teme. Dobroveče, izvolite. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Vama svaka čast. E sad, da postavite, vama svaka čast. I od danas i u buduće. Našli ste prave sagovornike, ne u današnjem momentu, nego i unazad. Ranije bio sindikat i bio samodoprinos i nikad se nije obelodanilo koliko je da za samodoprinos. Dalje kanalizam, bilo šta. Što se tiče ovoga, svaka čast mladosti, ali šta će njima oboma neka fondacija? Prvo, naše zdravstvo treba da baci belu zastavu i da kaže, mi nismo sposobni to dete da izlečimo. Pa da vidimo koliko je para ušlo na njihov žiro račun. I onda ćemo biti normalan svet. Dobre. Ako ste me razumeli. Jesmo, razumeli smo. Naše zdravstvo prvo treba da kaže, nismo spremni ni sposobni, ni kadrovski, ni da kaže, instrumentima. Toliko je toga uloženo. I sad još treba ulagati. Prvo naše zdravstvo treba da verifikuje. Razumeli smo vas. Razumeli smo vas, gospodine, hvala vam što ste se uključili. Dakle, moji gosti nisu političari, ne bave se politikom. Da, daću vam reći sigurno da odgovorite na ovo pitanje. Sve ste u pravu, gospodine, trebalo bi ovo zdravstvo svake države da reši ovaj problem, ali baš zbog toga što jeste zdravstvo u Srbiji u krizi, zbog toga postoje ovakve organizacije, zbog toga postoje ovakvi ljudi i zbog toga mi moramo u ovom momentu da pomažemo onima kojima je pomoć najpotrebnije. Izvolite. Ono što ste mi pitali vezano za lečenje dece u inostranstvu i za uslove koje pominje gledalac, baš ta bolnica u Nišu je urađena po najnovijim evropskim standardima i na taj način isto neka deca neće morati... Ali kakve je kapacite, da li ovaj mogu da, to ćemo da morati da pozovemo iz NURDR-a. Dobroveče, izvolite. Izvolite, gospođe. Pozdravljam vas i svaka čast ovim ljudima, a NURDR-u mislim da bi Nobelova nagrada. Oni brinu i roditeljima o smeštaju, jer dete se 50% izleči kad ima blizinu svog roditelja. A NURDR vodi, koliko sam ja slušala, računa o tome. Znači, to su momenti gde dete psihički bude jače i brže ozdravlja. Znači, to je sistem rada i svaka čast njima. Prijatno. Hvala vam, gospođo. Evo, ovo je prvo gostovanje ovde u ovoj emisiji kod mene na televiziji Kanal 9. Ja se nadam da ćemo mi imati prilike da i umeđu vremenu dok akcija ne počne, a i na kraju kada se završi, da svedemo uslovno rečeno ovo tako račune i da vidimo koliko smo mi u Novom Sadu bili humani. Evo, imamo još vremena da uključimo još možda jednog ili dvoje
gledalaca naših. Ono što sam htjela, da, vi ste o tome počeli da govorite, o bolnici u Nišu, koji su kapaciteti, vi kažete ne znate da li sva deca mogu da se leče, da li nam te bolnice nedostaju u Novom Sadu, u Beogradu, ali to moramo da objasnimo gledalcima. Nekad gledalci misle da gost može, da je kompetentan za ovaj, da daje odgovore na sva pitanja, ali nije. Ono što jesmo, je li tako, večera svi kompetentni, da kažemo da je Novi Sad, pored Vršca i Beograda, je li tako, jedini za sada grad, ili je bilo još tih akcija u nekim gradovima? Za humanitarno kafe mislite konkretno? Ne, ja mislim da nije. Bilo je vezano samo za taj SMS, to znam, to je bilo svuda, ali ovako organizovano na ovaj način nije. Nije. Znači, ne. Beograd i Vršac i sada Novi Sad. U Beogradu još nije bilo... A nije bilo u Beogradu? Nisam vas onda na početku dobro razumela. Znači, samo Vršac. Da, Vršac samo je Vršac. Kao... Vršac je stat. Da, da. Vi ste inicijator te ideje i svega ovoga. Onda ja dobro nisam razumela nešto, ste poredili koliko je Beograd prikupio sredstva. Ne, to se 15. februara organizuje na trgovima. Dakle, postoje neke druge akcije. Akcije? Osim ove humanitarne kafe, postoje. Ja znam da su ovi iz udruženja Nurdor bili sada pred dve nedelje na Čvarak festu u Kaću. Dakle, postoje i neke druge akcije, sad ja ne znam na koji način vi možete da animirate naše ugostitelje, vidjet ćemo kako će se pokazati, ja se nadam. Biće super, biće. Da, na koji možda neki drugi način da se osmisli za neko buduće vreme, nažalost, kako kaže gospodin, dok nam neke stvari u zdravstvu ne budu. Da, bolje. Što je zanimljivo, moram samo da se dovežem na ovu ženu što je zvala. Postoje roditeljske kuće. To su kuće u kojima deca nakon boravka u bolnici mogu da borave sa roditeljima, to je ona spominjala. I za zvanično ima pet, mislim da se trenutno otvara, valjda šest, ne znam tačno gde imaju, znači tri u Beogradu, jedna u Nišu i jedna u Novom Sadu. Ovo u Novom Sadu, to je zadužbina gospodina Kostić, on je donirao celu tu kuću i tamo je sedište Nurdora za Novi Sad. I znači tu mogu da dođu nakon hemoterapije i svega toga što imaju u bolnici sa svojim roditeljima. Jer ja mislim, nisam tačno siguran, opet kažem, nisam kompetentan, ali ne može sad cijela rodbina da boravi sa detetom u bolnici, nema kapaciteta, da, dok u roditeljskoj kući mogu. Tu imaju sve uslove za oporavak i to je jako prelepo. To je, kuća je prelepa i onda samo to dete i sad taj proces oporavaka sigurno da lakše pada kad ste u jednom lepom ambijentu. Tako da, to je isto ta stvar koju Nurdor isto obavlja i svaka im čast na tome. Ono što za kraj treba da kažemo našim sugrađanima i svima onima koji nas gledaju, zašto da ne, da tog dana možda dođu u Novi Sad, pošto evo sad smo od vas saznali da će se to dešavati samo u Novom Sadu, da se dešava u Vršcu i sad u Novom Sadu. Dakle, ono što treba ovih dana da pratimo je tako koji će to pre svega biti ugostiteljski objekti. Da ne govorim ja, evo, izvolite mi da ponovite samo da... Ispratit ćemo, evo, preko sajta štaima.rs, preko sajta udruženja ugons1946.rs, znači će moći da se dobije sve informacije koji lokali su krenuli, u kojim datumima, da podržavaju ovu akciju Humanitarna kafa. Ono što sam sigurna je da će ljudi svi prepoznati, i mi ugostitelji, vlasnici ugostiteljskih radnji, kao i ljudi koji će da možda u većem broju izađu tog dana i da popiju više kafe ili u većem broju, pa da se proda više kafa, i da takvih akcija će biti. I što sigurno možemo da vam, Stefan i ja, obećamo je da ćemo da nekom sljedećem intervju imate Nurdor ovdje za gosta, koji bi mogao to mnogo detaljnije i mnogo preciznije da vam iznese. Mi smo samo podrška Nurdoru, ove akcije. Podrška Nurdoru, odnosno Stefanu, u sprovođenju njegovog projekta, koji ima za cilj da prikupi što više sredstava koje se preusmjeravaju Nurdoru, a on je taj koji u stvari obavlja to najbitnije delo u ovom svemu i u cijelom ovom ciklusu. Evo, za kraj, još ako imate neku poruku kako da pozovete novosađane, da ih, ili smo već sve rekli? Sve smo rekli, pa bit će svi obavešteni. Samo da pratite, još jednom da ponovimo, samo, sajt vaš je štaima.rs, je li tako? Ugons1946.info, izvinjam se. Ugons1946. To je godina kad je formirano udruženje. Ugons je udruženje ugostitelja Novog Sada.
vršac.info, tamo će moći da se nađu informacije koji lokali su uključeni i u kojim lokalima će se sprovoditi ova humanitarna kafa i preciznije datumi. Dana tog i tog, u lokalima tim i tim. Dana tog i tog, u lokalima tim i tim. I kako se mi budemo uključivali u što većem broju, tako ćemo i sprovoditi. Jer, ponavljam još jednom, prosto nemoguće da se organizujemo u broju u kom smo u Novom Sadu, da se sprovede sve to u jednom danu. Mislim da će to biti, kako smo i pričali, u nekoliko... Posle će biti određeno svi zajedno. Ja se nadam da ćemo se mi družiti u narednim nedeljama i mesecima i da ćemo zajedno ispratiti ovu akciju. Ja vam želim da akcija zaista uspe svima nama zapravo, da se svi uključimo. Sad mi samo ostaje da vam se zahvali što ste večeras bili gosti ove emisije. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala vam što ste gledali večeras emisiju. Evo, pratite i televiziju Kanal 9, naravno naše vesti, informativni program, sajtove, ako niste zapamtili, odete samo na Google i ukucate Nurdor ili Dobro delo ili sajt ili šta ima i dobit ćete na vreme sve informacije u vezi sa humanitarnom kafom. Laku noć, vidimo se u četvrtak.